Naša ljubavna priča, naš prvi dejt i prvi poljubac. Bili smo drugovi, to vrijeme nismo slutili da možemo biti zajedno. Došao je jedan period u kojem smo se jako rijetko viđali. Sve do jednog jutra kada sam se vraćala sa treninga i meni stiže poruka, a ja njemu napišem: a što me zoveš na kafu? Na par mjeseci prije ja sam je zvao par puta na kafu i ona me je ispala. Tog dana smo izašli na kafu, sjedli smo jedno 5 sati i naredni 4 dana tako isto. U tog ta 4 dana mi smo počeli zajedno i da treniramo. Peti dan našeg tog kontinuiranog izlaska na treningu. Mi smo kao uveljali, nismo. Posle treninga idemo da jedemo. Učemo na ćevape, voćemo. Čekamo mi sada da na konoba donesi što smo naručili. Donesi konoba ćevape i sad ja govorim Šileriku. Bio bi da se poljubimo prije ćevapa i luka. I tu pade prvi poljubac i poslije njega odmah ćevape. Naš romantičan poljubac.